Ovdje imam 6 jaja. Odvojit ću prvo belanca od žumanaca, pa ćemo belanca da umutimo penasto sa šećerom. Ovo je jedan predivan starinski kolač. Sigurna sam da ćete da se oduševite sa ovim kolačem, koliko je zapravo lep i nešto što je stvarno zaboravljeno. Mnogo je bolje ukoliko prvo umutimo belanca sa šećerom, pa onda dodamo žumanca, da ovaj biskvit ili patišpanj, kako ga ja zovem, bude onako sunđerast. Sad mogu postepeno da dodajem šećer. 6 punih kašika šećera, znači na 6 jaja, 6 kašika šećera i mutimo. Dodat ću žumanca. Dodat ću 6 punih, ovako baš punih kašika brašna, ali ćemo da sejemo brašno. Jednu kesicu praška za pecivo, to je 14 grama, i dodat ću 10 punih kašika ulja. Ako mutite mikserom, onda na onoj najslabijoj brzini, a bolje je po meni sa žicom ili ovako sa ovom mutilicom, da bi belanca ova ostala, kako bi ovaj patišpanj bio onako sunđerast i vazdušast. I samo prebacujte ovako i ima da bude kao sunđer. Rernu sam već uključila na 180 stepeni i pečemo oko 15 minuta u koru. Dimenzija mog pleha je 32 x 42. Stavite obavezno papir i sad ćemo da izlijemo lepo da pečemo. Lepo razvučemo. Ona je sad malo deblja, naravno, zato što je tako penasta, ali kad se bude ispekla, ona će malo da spadne. Lepo izravnamo i nosimo odmah na pečanje. Rerna je već topla na 180 stepeni 15 minuta. Dok se prva kora hladi, sad pripremamo drugu koru, također opet 6 jaja i isto odvajamo belanca od žumanca. Isto mutim belanca penasto uz dodatak 6 kašika šećera. Dodat ću žumanca. Dodajem 10 kašika ulja. Sad isto ide 6 punih kašika brašna, ali onako baš pune. Jednu kesicu 14 grama praška za pecivo. 3 pune kašike kakaa, isto ću da prosejem. Lagano mutimo mikserom ili nekom običnom žicom da nam ne spadnu belanca. Dimenzija pleha je ista kao i sa žutom korom i isto pečem na 180. Lepo izravnamo i odmah nosim na pečenje. Sad je potrebno da koru presečemo na pola, može otprilike, ili da izmerimo. I isto tako i žutu koru. Žutu koru isto isečemo na pola. Ovako. Jako su lepe, sunđeraste, kao duša. Tako i treba da nam bude. Stavila sam prvo brown koru, znači prvu polovinu na tacnu. Ovdje imam sok od pomoranđe, pa ćemo da stavimo samo ovako par kašika da on bude sočan i fin. Ovdje imam domaći džem od kajsija, pa ćemo sad lepo da premažemo koru. Ne treba puno, da ne bi to curelo, u tankom sloju. Birajte džem koji je gušći. Ovo je pravi domaći, pa je gust. Sad stavljamo žutu koru, lepo pritisnemo. To je tako mekano i slobodno možete da stisnete jer nema šta da curi. Opet premažemo malo sa ovaj sok. Opet stavljamo džem. Ovo je tako divan kolač, kao što možete da vidite, pravi starinski kolač.
Miriše na džem i na ovaj patišpanj, kako ga ja zovem i kako su ga naše bake zvale. Ovo nema ko ne voli, verujte mi, ovo nestane za jedan dan. On je kao sunđer. Opet ide braun. 3 pune kašike džema za jednu koru, onako baš pune. I dobro stisnemo. Ovo je tako mekano, pogledajte vi samo ovo, kao sunđer. Opet malo pokvasimo. I sad ova posljednja žuta ide preko, dobro stisnemo. Sad je jako bitno da uzmemo neku tešku dasku ili neku knjigu, kao i oblandu kad pravimo, da opteretimo kako bi se lepo ovi sunđerčići slegli dole i da se ovaj kolač naravno spusti dole. Kolač će puno da se spusti dole zato što je on sad poput sunđera. Zato je bitno da stavimo tešku dasku i ostavimo sat, dva tako, a onda ćemo da stavimo glazuru. Otopila sam 120 grama čokolade i 3 kašike ulja, to će da nam bude glazura. Tako je divan kolač, kao što možete da vidite. Starinski, mekan poput sunđera. Ukus fenomenalan. Naravno može malo mlevenih oraha, seckanih, ali ja stvarno ništa ne bi da menjam. Ovo je originalni recept i samo nek se stegne i onda sečemo. Ja sam odsekla ovaj kraj, tako je divan. I sad možemo da isečemo lepo na kocki ili na štanglice, ko kako želi. Evo sad možete da vidite zapravo kako ovaj kolač divno izgleda. Sad ćemo da izvadimo još jednu. Predivno se seče, jako lepo izgleda, a ukus predivan. Verujte mi nešto posebno. Toliko ga krasi ovaj džem od kajsija i sad ova čokolada da je ovo kolač koji se topi u ustima. Možemo da sečemo na štanglice ili ovako na kocke. Ja više volim na kocke. Predivnog ukusa, predivnog izgleda, kao što možete da vidite. Sigurna sam da će ovaj recept da bude već za vikend na vašem stolu. Sigurna sam da ovako nešto niste probali. Biće mi drago ukoliko budete probali ovaj recept. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.